Sastanka sa Kurtijem nije ni bilo, jer on nije hteo ili nije smeo da se sastane sa mnom. Tri puta sam se vraćao na sastanak, prenosili su mi njegove poruke, pa sam ja odgovarao. Neće čovek da me vidi. Kažu da nije spreman na sastanak sa mnom. Izjavio je posle jučerašnjih razgovora u Briselu predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Njegove reči potvrdio je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Žoze Borelj, rekavši da Priština nije bila spremna za trilateralni sastanak u okviru dijaloga. Na ovo bi neko postavio pitanje i adekvatan odgovor mogao bi da usledi iz naroda. Ništa. Pojeo vuk magarca. Poštovni gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj gost, karijerni diplomata Zoran Milivojević. Gospodine Milivojeviću, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Kako vi gledate na jučerašnje dešavanje u Briselu, odnosno na to što na posledku nije ni došlo do sastanka tri strane? Nažalost, očekivano. Ne krivicom Srbije, nego rekao bih prosto činjenicom da prištinska strana nema nameru da menja svoj pristup i da opstruira pregovore, to je bilo jasno, rekao bih, i pre toga, ali nažalost i sa neodgovarajućom ulogom posrednika, koji u međuvremenu nisu ništa učinili da stvore uslove da se dijalog nastavi. Nama gospodin Kurti i prištinska strana već tri godine šalju poruke da njih i dijalog ne interesuje, da imaju maksimalistički stav koji prosto nema nikakvu zdravu osnovu i da nemaju nameru da ispoštuju obaveze koje su preuzete ranije. Dakle, to su tri elementa koje figuriraju evo skoro tri godine unazad. Ono što je problem, što nije bilo odgovarajućeg uticaja na prištinsku stranu da promeni stav. Srbija je juče pokazala prvo da je konstruktivna u celoj priči, da je zainteresovana za dijalog, da hoće da se nađe političko rešenje i da poštuje neki principe bez kojih se ne može voditi dijalog. A to je da se briselski sporazum, dakle, usaglašen i potpisan i od strane Evropske unije 2013. godine, da se implementira. To je pitanje svih pitanja, to je početna pozicija i to je uslov bez koga ni u buduće neće biti moguće da se dijalog nastavi. Prištinska strana to ne prihvata, to opstruira. Kada je reč o posredniku, nema mera i akcija da prištinsku stranu dovedu za sto i da je uvere da je dijalog moguć samo po tim uslovima. Pa to je ono pitanje koje ja postavih u najavi. I to je rezultat od juče. Šta posle toga, dakle, šta posle konstatacije Žozepa Borelja da Priština nije htela, nije bila spremna kako god da razgovara? Vraćamo se na nešto, čini mi se da smo i ovde to pominjali posle onog sastanka i prošle godine, poslednje koji je bio na visokom nivou, da je neophodno da zapadne sile pređu sa reči na dela. U nekom smislu mi imamo napredak. Tako što su i pre ovog sastanka jasno rekli da bez zajednice srpskih opština nije moguće da se nastavi dijalog. Potrebno je samo da oni to sprovedu i u delu. Dakle, da... Kako? Tako što će da ukinu sankcije Prištini? Da utiču na prištinsku stranu da to ispoštuje i da to uradi, pod jedan. I pod dva, da Evropska unija kao posrednik sprovede u delo svoju obavezu potpisom na briselski sporazum 2013. godine. I ništa više. Jasno, ali koji mehanizmi ima? Jer evo sad se govori o ukidanju i ovo, kako bih rekao, malo sankcije koje ničemu nisu služile i ništa nisu značile kao nagradu za zašta, za konstruktivnost. Evo, prvo ću da vam odgovorim na ovo drugo pitanje. Sankcija nikakvih nije ni bilo, da budemo krajnje pošteni. Nikakva ograničenja gospodin Kurti nije imao u političkom smislu. Putovo je, komunicirao je, učestvovao je na sastancima regionalnog karaktera, išao je gde je hteo. Vođeni su sa njim ozbiljni politički razgovori po raznim linijama. Učestvovao je u procesu kada je Kosovo bilo tema Saveta Evrope i tako dalje i tako dalje. Prema tome sankcije nije ni bilo. Radi se o jednoj formi, o jednom stvaranju utiska o pritisku na prištinsku stranu. Nikakvog efekta nije bilo. Ovo prvo što ste me pitali, kako? Vrlo prosto. Prvo, Kosovo nije država. Ni u funkcionalnom, ni u bilo kom smislu. Sve instrumente političkog,
ekonomsko-socijalnog, bezbednostnog i drugog karaktera kontrolišu zapadne sile. Prema tome, oni imaju mogućnost instrumente da deluju i da prištinsku stranu privedu na real politiku i da je dovedu za sto i da omoguće da se dijalog nastavi. Kako? Vrlo prosto, da se implementira briselski sporazum iz 2013. i da se onda suštinski razgovara o normalizaciji. O onome što se juče videlo i što je dobro, iz drugih sastanaka koje je predsjednik Vučić imao sa predstavnicima Evropske unije, da postoji interes u Evropskoj uniji, da postoji svest o potrebi u regionu da se razgovara na jedan aktivan način gde je Srbija nezaobilazna. Da se razgovara o onome što su četiri slobode Evropske unije, što obezbeđuje jedan normalan razvojni ambijent, a to su sloboda kretanja roba, usluga, kapitala, ljudi itd. I što je suštinska priča o normalizaciji. Dakle, tu smo, na tom smo terenu i ako je išta juče dobro bilo, onda je bio taj drugi deo, ja bih rekao, posete naše delegacije, svi ti razgovori koji su tamo bili u fokusu, gde je jasno bilo šta je interes Evropske unije, gde je Srbija u toj priči i jasno je bilo da integrativni procesi, kad je reč o Srbiji, su nezaustavljivi. Iz prostog razloga što je to interes, ako hoćete, i Evropske unije i što je Srbija nezaobilazna u toj priči. Pričat ćemo nešto kasnije o tome, ali evo kada smo kod jučerašnjih sastanka, Jose Borrell je jeste rekao na posljedku da Priština je bila ta koja nije bila spremna za razgovor. Međutim, u njegovom daljem obraćanju opet je provejavala ta floskula obe strane. Dakle, on je rekao da je najvažnije da je, kako kaže, postignut prekretnički sporazum na putu ka normalizaciji odnosa, odnosno ukazuje na ne znam, uspehe, kako on kaže, ostvareno u toku dijaloga, kao što je napredak u energetskom sporazumu, primjeni energetskih sporazuma, u ukidanju ulazno-izlaznih dokumenata i tako dalje. Spomenuo je, čini mi se, registarske tablice. E sad, sve to je učinila srpska strana. Dakle, sve navedeno prihvatio je Beograd. Ali je Borrell opet u nastavku svog izlaganja optužio obe strane da snose odgovornost za neispunjenje onoga što su obećale da će uraditi. Mislim, ovo ste potpuno u pravu. Svaki napredak, svaka zapeta, da tako kažem, je zahvaljujući srpskoj strani koja je konstruktivna. I koja ima želju i potrebu da dođe do normalizacije. I zalaže se zato što je to uslov za stabilnost, bezbednost i za mir. Prema tome, to nije sporno i dobro je što to Borrell na neki način i konstatuje i ocenom da prištinska strana nije bila spremna. Međutim, ovo što ste vi rekli, to je nešto što smo i ovde govorili i valja ponoviti. Uvek treba imati u vidu da su ciljevi zapadnih sila da se kosovska državnost potvrdi. I to iz te činjenice proizilazi ovaj stav o dve strane i prozivanje stalno dve strane. I mislim to će biti i u buduće. Prema tome oni od toga neće odustati ni u narednom mandatu. Samo što se stvari menjaju i što stvari ipak nekako izlaze na čistinu. U prilog tome ima jedan detalj koji ja bih rekao da je izuzetno važan. Vi ste vidjeli da je Kurti postavljao neka tri uslova. Tako je. Da bi uopšte došlo do... Prvi uslov je naravno taj maksimalistički stav, priznanje, i to je uslov da se razgovara. Drugi uslov je interesantan, da Srbija odustane od pisma iz decembra meseca, koga je potpisala premijerka tada, gospođa Brnabić, i gde je Srbija jasno iznela svoj stav i crvene linije oko Ohridskog sporazuma. Tačke 2 i 4 Ohridskog sporazuma. Insistiranje na tome je dokaz da su rezerve srpske strane vezane za Ohridski sporazum validne i relevantne. I to je interesantno. To je znači dokaz i to je ono što mi govorimo već unazad godinu dana kad se insistira na Ohridskom sporazumu. Mi kažemo da, ali bez crvenih linija koje idu u korist de facto priznanja. I to je jako važan element i jako važna činjenica da prištinska strana
Dakle, priznaje da postoje crvene linije i da mimo toga nije moguće. Prema tome, te uslove koje postavlja prištinska strana svi su na onoj poziciji zbog čega smo i konstatovali na početku da nije iznenađenje što nema dijaloga, a to je taj stav koji važi evo već 3 godine koliko je ta vlast u Prištini, privremenih institucija. To je taj maksimalistički pristup, dakle, da može da se razgovara samo o priznanju, a ne o nečemu drugom. I mislim da je to važno i važno je što je to juče došlo do izražaja i što je, evo, samom činjenicom da je gospodin Borelj to istakao, da je naša strana rekla mi imamo ustav na ograničenje, imamo ustav svoje države, dakle, na jedan fini način smo dali do znanja da mi to nećemo nikad priznati i lepo je da je on to istakao. Zašto? Zato što prihvata činjenicu da je to relevantno i validno u ovoj priči i to je za nas veoma važno. U tom smislu postoji mali napredak da se, ja bih rekao čak i kod onih koji podržavaju prištinsku stranu, razume da nije moguće prihvatiti maksimalističke zahteve i da nije moguće nastaviti dijalog pod tim uslovima. Sad, mnogi postavljaju to pitanje zašto je opšte Evropska unija u ovakvoj atmosferi kada Kurti na sve moguće načine proganja, vrši teror na Srbima, uključujući i fizičko nasilje, insistira na sastanku na najvišem nivou. Da li je ovo negde u suštini, kako je i sam Jose Borelj negde izjavio, u stvari oprošteni sastanak njega i Miroslava Lajčaka sa pregovaračima? Njegov jeste sigurno. Lajčaku je produžen mandat, vidjeli smo, dakle, do jednog termina kada će nove institucije ući u posao, da tako kažem. Iz prostog razloga... Pitanje je da li će do tada i biti sastanaka na ovom nivou još? Teško. Teško će biti zato što će gospodina Borelja, evo već sad u julu, ili danas na samitu Evropske unije, danas i sutra, ako prihvate već ova nova kadrovska rešenja, to znači već promenu u kadrovskom smislu. Onaj ko bude menjao ili ova gospođa, ako bude izabrana Kaja Kalas, onda ona mora da preuzme taj posao, da uđe malo u to. Tako da je realno da to bude tek negde u januaru, dakle posle božićnih praznika, da počne institucije da funkcionišu, jer na jesen im treba da se uhodaju. Tako da je zadržan je Lajčak, vezano je za odgovor na ovo vaše pitanje zašto Evropska unija insistira. Pa zato što zapadne sile neće da se odreknu, ja bih rekao, monopola na rešavanju kosovskog pitanja, koga imaju posredovanjem preko Evropske unije. I prosto time što prozivaju dve strane i time što insistiraju na Ohridskom sporazumu i tako dalje, to je onaj strateški cilj koji je isti kao i Priština, a to je da se kosovska državnost potvrdi. I oni jednostavno neće, što bi rekli Amerikanci, neće da slučaj izgube iz ruku, odnosno neće da taj posao da izgube, da se ta priča vrati gde bi se vratila ako bi oni odustali? U Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, tamo gde je mesto. Oni hoće da zadrže, dakle, tu poziciju posrednika kako bi realizovali svoje strateške ciljeve. Sve njima je... Znači da će istrajati na ovoj nesuvislosti u razgovorima bez obzira na... Pazite, sve je njima jasno. Znaju oni da ovo kako se Kurti ponaša je mimo i prava, mimo političke realnosti, mimo svega, mimo standarda i normi. Znaju oni da je to pokušaj da se silom nametne rešenje, da se silom potvrdi kosovska državnost, da se politički rezultat nametne silom. Oni to znaju. Ali je problem što oni ničim neće da dovedu u pitanje prištinsku stranu kao državu, kao da tako kažem, kao subjekta za koga insistiraju da bude ravnopravan srpskoj strani. Ne odustaju od priznanja. Evo, da budemo vrlo jasni. Za njih je prištinska vlada i gospodin Kurti, da tako kažem, ne samo simbol, nego i de facto i de jure osnov priznatog Kosova. I oni to neće dovedu u pitanje i zbog toga prećutno tolerišu i nešto što se pokazuje da je i suprotno i njihovim interesima. I to je naš generalni problem sa zapadnim silama. Ne svim, ali sa onima koje su priznale i koje na tome insistiraju.
na toj osnovi je i, da tako kažem, prećutno prihvatanje onoga što Kurti radi. Neinsistiranje na punom mandatu KFOR-a, na njegovim obavezama, kad je reč o miru i stabilnosti, propuštanje dugih cevi na sever, intervencije Kosovskog zaštitnog korpusa, pravljenja vojske i da ne pričam šta sve. Dakle, tolerisanje mimo svih prava i standarda vlasti na severu Kosova sa 3% legitimiteta koje su osvoje i tako dalje. Dakle, sve ono što je suprotno normama i standardima, ako hoćete, razvijenog zapada, ono u što se Evropska unija kune, a ne poštuje, to je samo zbog toga što postoje elite na zapadu koje su važne, koje to sve čine zato što su priznali i što hoće to da nametnu na ovaj ili onaj način, ali se stvari menjaju. Znate, ako pogledate zahtev, recimo, dve stvari danas, evo, ili juče, zahtev austrijskih desničara da Austrija odustane od priznanja Kosova, koji su vodeća stranka posle izbora za Evropski parlament, ili španski parlament koji je odbio zahtev da se prizna Kosovo ovih katalonskih separatista. I vidite da se stvari... Pa ne, nema veze koliko, ali vidite da se stvari tu i tamo menjaju, zato što se pokazuje da ipak nešto ne možete na silu da nametnete. A ima još jedna stvar. Vi počinjete pregovore sa Ukrajinom i sa Moldavijom, dakle sa državama koje ne kontrolišu svoju teritoriju. Kako vi tretirate Ukrajinu? Ili tretirate u punom teritorijalnom integritetu? Da vidimo. Kako ćete pregovarati, a tretirate u... Kakva je razlika između nas i Ukrajine? Nikakva. Kad je reč o poštovanju međunarodnog prava, nikakva. Moldavija, koja ne kontroliše deo teritorije, da ima strane trupe i tako dalje, a vi počinjete pregovore sa njom u punom međunarodno-pravnom subjektivitetu kao članicom Ujedinjenih nacija. Dakle, isto ono što i Srbija. Prema tome, vrlo je interesantno šta će se sve događati u narednom periodu. Tako da stvari moraju da dođu na neku čistinu. I oni sami sad vide do koje mere su ušli u jednu zamku i sad se potvrđuje ona teza u narednom periodu će još više doći do izražaja. Šta je učinjeno sa tom NATO agresijom protivpravnom i sa pokušajem da se Kosovo proglaši za državu mimo međunarodnog prava? I to polako, mic po mic, ali dolazi do izražaja. Predsednik je juče u Briselu, sami ste to napomenuli, razgovarao ne samo sa Boreljem i Lajčakom, već i sa drugim evropskim zvaničnicima i interesantno izjavio posle tih sastanaka da veruje u bolje odnose Beograda i Brisela. Šta više, da bi boljitak mogao u tim odnosima da bude primetan vrlo brzo. Kako vi gledate na ta njegova zapažanja? To je, ja moram da kažem, za nas dosta važno. Neću da kažem kapitalno, ali u nekom smislu jeste. Zašto? Što to prvo pokazuje pun smisao i interes i jedne i druge strane kad je reč o evrointegracijama Srbije, o pristupnim pregovorima, dakle oni nisu sporni, ali pokazuje interes Evropske unije za region. Ali za region u kome Srbija ima centralno mesto. I svaki projekat koji je ozbiljan, koji ima strateško značenje, se ne može realizovati bez Srbije. I to su ti sastanci pokazali zato što se pominju konkretni projekti ili kad je reč o energetici, kad je reč o infrastrukturi i tako dalje. Dakle, o nekim stvarima gde je Srbija nezaobilazna. Vi kad pogledate mapu, vi to vidite. Ne treba vam nikakva druga logika. Ne treba geopolitika, geostrategija. Mapa to dokazuje. Svi glavni putevi, sve ono što je suštinski važno. Bezbednost, stabilnost, projekti koji treba da integrišu ovaj region ne mogu da izostave srpsku stranu. I mislim da je to suština i to je nešto što je čak kad je reči o dijalogu Beograd i Priština, imaće vrlo važan, ja bih čak rekao odlučujući značaj. Jer Srbija se prvo najbrže razvija ovde. Ima, ja bih rekao, najpozitivnije i najvažnije efekte tog razvoja koji utiču na okruženje. Stvaraju ono što je najvažnije, stvaraju jedan ambijent koji garantuje bezbednost i sigurnost u ekonomsko-socijalnom smislu, a to je pretpostavka i za politički.
Znate, to je uvek važno da stvorite jedan politički ambijent koji bi vam garantovao stabilnost i bezbednost. Njima je to jako važno i to ne mogu bez Srbije. I Srbije ima ključni značaj u tome. A kako s tim u vezi gledate na personalna rešenja? Predsednik je i govorio i o tome, pozdravio je reizbor Ursule von der Leyen, ali je bio rezervisan prema izboru Kaja Kallasa. Sad me interesuje vaše mišljenje vezano za to i da li bi njen izbor na mesto Josepa Borelja, odnosno na mesto šefice evropske diplomatije, uticao na neki način na dijalog Beograda i Prištine? Pa personalna rešenja su izraz dominacije geopolitike u budućoj politici i strategiji Evropske unije, direktno vezano za rat u Ukrajini. Tako treba razumeti personalna rešenja. Ja ću da nema recimo rata u Ukrajini. Ni u jednoj varijanti se ne bi niko pojavio iz tog užeg jezgra antiruskog, da kažem, severnog tamo, Baltičke republike plus Poljska i tako dalje, na takvom jednom mestu. Bilo bi potpuno drugačije da su odnosi na relaciji Ruska federacija, Evropska unija, kakve znamo od ranije, saradnja, razvoj i tako dalje. Međutim, to su okolnosti koje diktiraju. Tako treba razumeti i jedan od stavova koji je iznesen posle ministarskog sastanka vezano za usaglašavanje spoljne politike, poruku nama do koje mere je to važno. Treba računati da će gospođa Kallas na tome insistirati, više nego što je recimo bio Borelj ili neko drugi. Dakle, dominiraće sasvim sigurno u nastavku Evropske unije sa novom administracijom ta proukrajinska politika, da tako kažem, antiruski pristup, i nosilac te politike u operativnom smislu će biti visoki predstavnik. Međutim, priča i oko nas, i oko dijaloga, i oko Kosova i Metohije, oko svega, zavisi od zemalja članica. Prema tome, nastup i visokog predstavnika je u tom smislu ograničen. Prema tome, zavisi šta biste države članice. Tu se formira politika i odatle idu posle i, da tako kažem, i mere i akcije i mandat komisiji da sprovodi. I to je važno. Podsećanja radi, vidjelo se koliko je to važno u stavu Evropske unije oko Saveta Evrope, kad su se Francuska i Italija oglasile i tako dalje, i oko nekih drugih pitanja. Prema tome, to će biti važno i u narednom periodu. Ona će biti, to moram da kažem, bliža onome što je interes nekih zapadnih sila ili nekih struktura prokosovskih, proprištinskih, da tako kažem, biti bliža, ali zato komisija i ovo što je predsjednik Vučić rekao za gospođu von der Leyen, komisija je ipak tu ključna i stav komisije koji je bliži real politici. I stav komisije na linijama onoga o čemu smo pričali malo pre, o onom interesu Evropske unije za region i poziciju Srbije. I to je važno. I to je relevantno. Jer oni daju naloge, ako hoćete, i visokom predstavniku, bez obzira šta on mislio. Iako je predsednik negde napomenuo da će u narednom periodu saradnja sa Evropskim parlamentom biti lakša, nešto lakša prema njegovim očekivanjima u odnosu na Evropsku komisiju. Pa sigurno, zato što se promenilo utoliko, jer je ta desnica, suverenisti su dobili vetar u leđa i ukoliko oni budu, da tako kažem, organizovaniji, ukoliko više dođe do izražaja politička volja kod ovih koji su ostvarili dobar rezultat, da deluju jedinstveno, onda će oni postati blok koji može čak da istisne i liberale koji su na trećem mestu u toj skali rukovodećoj. Dakle, narodnjaci, socijaldemokrati, liberali. Međutim, ako bi se ovi udružili, sad ima problema oko toga, ima različitih struja, ali ako bi se u nekom trenutku udružili, oni bi praktično bili faktor koji ne može da se preskoči. Vidjeli smo da je gospođa Meloni, dakle, italijanska premijerka, bila malo nezadovoljna što se nije uzeo u obzir rezultati izbora za Evropski parlament, dakle izbora u Evropi, i taj proboj desnice, i treba očekivati da će u narednom periodu delovati ona, da vidimo kako će proći izbori u Francuskoj i tako dalje, da će delovati u tom smislu da se to više vrednuje.
Na to je mislio predsednik Vučić. Njihovo delovanje nama daje pozitivniju mogućnost delovanja i našeg prema Evropskom parlamentu, ali i Evropskog parlamenta prema nama. Ne može nam se desiti da imamo u narednom periodu izvestioca onog tipa kao što su imali zeleni kad je reč o Kosovu i Metohiji. Jasno, da. I takvog delovanja, ja bih rekao, isključivog, jer su zeleni pretrpeli ozbiljan poraz i to će se osetiti na ovaj ili onaj način već sada u delovanju Evropskog parlamenta, pod jedan, i pod dva, taj uticaj desnice koja sad dolazi više do izražaja u Evropskom parlamentu, a koja ima više razumevanja za našu poziciju. Dobro. Još ako suverenisti formiraju ovaj blok, dakle, onda treba računati na njihovu podršku značajnije nego što je to bilo do sada. Kada govorimo o saradnji Srbije i Evropske unije, sad malo možda skretanje sa teme, ali ima veze sa geopolitikom. Prethodnih dana se u Srbiji povela velika polemika oko najave mogućeg iskopavanja litijuma. S tim u vezi ne želim da ulazimo naravno u detalje za i protiv, ali me interesuje koliko bi sa geopolitičkog aspekta takav jedan projekat imao i da li bi imao značaja za Srbiju. Evo konkretno pitanje, da li bi zavisnost, na primjer, Evrope od našeg litijuma mogao da bude i neki adut u smislu trgovine, na primjer, vezano za problem Kosova i Metohije? Treba reći odmah da ja koliko sam primetio u istupanju predsjednika Vučića juče posle ovih sastanaka, da je jedna od tema razgovora su bili i, kako se zove, ti resursi. Ja mislim da je to bila glavna tema. Jer kad su u pitanju naši resursi, u ovom trenutku je to najvažnija tema. To je prva stvar. Drugo, potreba za tim je ogromna. Ogromna. Treće, interes Evropljana i Evropske unije u ekonomskoj sferi je isto tako ogroman kad je reč o tome. Prema tome, to je naša komparativna prednost u startu, jer mi to imamo. Ako bi ušli u realizaciju, to bi sasvim sigurno uticalo na naše odnose, ekonomske pre svega, sa Evropskom unijom u pozitivnom kontekstu. A ekonomski uvek diktiraju i političke. Prema tome, to je vezana stvar, to je bilo i biće, i to je prosto nezaobilazno. Prema tome, uticalo bi u svakom smislu. A sve što utiče pozitivno na naše odnose kad je reč o Evropskoj uniji, jača i našu poziciju kad je reč o argumentima vezano za dijalog. To prosto ide jedno sa drugim. Naše jačanje u ekonomskom smislu, jačanje naših veza tim povodom sa Evropskom unijom, jača i našu pregovaračku poziciju vezano za Kosovo i Metohiju. Ako na to nadovežete i neke globalne stvari, onda je potpuno jasno da bi to nama išlo u korist. U redu, evo time ćemo završiti. Hvala vam, gospodine Milivojeviću, na odvojenom vremenu za gostovanje. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz B92. Želim vam prijatan ostatak dana.